polaznica sam kursa engleskog jezika. Kurs je omogućila nacionalna služba za zapošljavanje. Ja sam doktor medicine, nezapošljena sam, tako da sam dobila mogućnost da unapredim sebe i svoje znanje engleskog jezika. Imali smo 80 časova realizovanih u prostorijama ekonomske škole. Profesorka Ivana Stojanović je vodila grupu, jako sam zadovoljna kursom i nadam se da će mi ovo znanje omogućiti lakše zapošljavanje u mojoj zemlji.